Predsjednik Ukrajine Vladimir Zelenski u parlamentu predstavio ukrajinski plan pobede o kom se mnogo raspravljalo, iako su neki delovi ostali poverljivi. Zelenski plan pobede prvo otkrio savezničkim zemljama, pre svega Americi, ali sada su građani Ukrajine imali uvid u neke delove plana koji neće biti u potpunosti objavljen u javnosti. Plan Zelenskog se sastoji od 5 tačaka. Poziv za pridruživanje NATO-u, odbrambeni aspekti, odvraćanje ruske agresije, ekonomski rast i saradnja, posleratna bezbednosna arhitektura. Plan uključuje i 3 tajna dodatka. Ako plan bude podržan, možemo da okončamo rat najkasnije sledeće godine, rekao je Zelenski u parlamentu. Pridruživanje Ukrajine NATO savezu stavljeno je na vrh liste. Kijev je podnio zahtev za pridruživanje u septembru 2022. ali još nije dobio jasan signal od saveznika. Razumemo da je članstvo u NATO stvar budućnosti, a ne sadašnjosti. Mi smo demokratska nacija koja je dokazala da može da zaštiti evroatlantski i sopstveni način života, rekao je Zelenski, ali je dodao da će poziv Ukrajini da uđe u NATO pokazati Putinu koliko su pogrešni njegovi geopolitički proračuni. Druga tačka naglašava potrebu da se rat dovede na rusku teritoriju, kao što se dogodilo kada su ukrajinske snage ušle u rusku Kursku oblast početkom avgusta. Ova stavka takođe poziva na ukidanje ograničenja za udare oružjem dugog dometa u Rusiji. Treća tačka se odnosi na nenuklearno odvraćanje i uključuje jedan tajni deo. Ukrajina predlaže sveobuhvatni nenuklearni paket strateškog odvraćanja na svojoj teritoriji koji bi zaštitio zemlju od buduće agresije. Četvrta tačka govori o ukrajinskom korišćenju prirodnih resursa kao što su uranijum, titanijum i litijum, koji predstavljaju potencijal ekonomskog rasta za Kijev i Evropsku uniju. Ovde se poziva na jačanje međunarodnih sankcija protiv Rusije kako bi se smanjila njena sposobnost da nastavi sa agresijom. Peta tačka se odnosi na posleratnu bezbednosnu arhitekturu Ukrajine.